A sad želim hamburger. Požurite. Okay. To nije teško za mene. Mada, možda i jeste. Je li to mleveno meso? Fuj, odvratno. Znam. Umjesto ovog gadnog mlevenog mesa mogu koristiti čokoladni namaz. Odlično mi ide. Svaka mi čast. A kako su ostali? Takve mirisne lepinjice. Ali moram ih ispržiti malo. Treba da dobiju rumenu koru. Ma šta vi znate o rumene kori, bako? 1, 2 i hamburger je skoro gotov. Nije loša, ali najvažnija stvar u hamburgeru je sočna pljeskavica. Pozajmit ću mleveno meso, hvala. A sad treba staviti buduću pljeskavicu u tiganj i malo sačekati. Mamice, draga, šta si izmislila? Smiri se, bako, sve mi je pod kontrolom. Odlučila sam da ispečem marshmallow i da ga stavim u hamburger. A sad idu žele bombone. Gornju lepinju treba jače stisnuti i to je to. To je ceo recept. Kako vam se sviđa? Ne razumem zašto se tak mičete kad ću svakako i ja pobediti. Samo pogledajte ove pljeskavice. Dodat ću još slanine. Mesa ne može biti previše. A sad ostaje samo da rasporedim povrće i sir po slojevima. Složite se da jedan sloj je baš dosadan. Ali ako napraviti više slojeva, to će biti zanimljivo. Ma ja sam najbolja ovdje. Svaka mi čast. Pa ne planiram da izgubim. Stavljam sve sa stojke. A sad sosove. Ne treba ih štediti. Sipat ću što više. Jao, kakav divan hamburger. Još malo i dobit ću zlatnu koricu. Jao, dušo, nešto mi nije dobro. Ma daj, bako, vidi kako mi je dobro ispalo. Gledaj. Wow, kakva veličina. Prvo želim da probam troskratni hamburger. Baš je sočan. Neverovatno. Sad ti, druže. Jo, sve se raspalo. Pa dobro, imam još jedan hamburger. Izgleda veoma lepo. Sad ću da probam. O, bombone i Nutella. Super. Ali kuvarski hamburger pobeđuje. Čestitam. Znate šta? To nije fair. Da vidimo ko će bolje da napravi toplu čokoladu sa marshmallowom. To ja mogu. Biće ti čokolada. Ništa lakše. Šta sadimo? Treba da počinjemo. Moje tajne ukusne tople čokolade u tome što ja koristim omiljenu čokoladu Margot. Treba dobro promešati i sipati u čašu koju mi je Margot poklonila. Pogledaj koja lepota sa mojom slikom. Pa šta? Ništa ti ne razumeš. Sad ću probati kako mi je ispalo. Ukusno kao i uvek. Hoćeš malo? Ne moraš. Prava topla čokolada treba da se pije iz ovakvih čaša. Sipat ću toplu čokoladu. Sad treba da mutim šlak i da ga stavim lepo odozgo. A onda da ukrasim sve to marshmallowom. Ovako treba da izgleda topla čokolada. Ne diraj rukama. A šta ja da radim? Opa, šlak. To će mi trebati. Kako ukusno. Treba da stavim više šlaga odozgo i više marshmallowa. Ovako. A još ću dodati bombone. A još Oreo i čokoladan sirup. Da, i ove štapiće. Ovako sigurno još niko nije radio. Probat ću prvo toplu čokoladu. Tu ima baš mnogo marshmallova i bombona. Ovo je veoma ukusno. Opa, ovu sam šolju poklanjala baki. Mada topla čokolada joj nije nešto.
A za ovu čašu će mi biti potrebna slamčica. Ukusno. Treba malo da razmislim. Ovog puta je pobedio Andy. To. Odlučila sam da želim tortu. Hoćete je spremiti? Elza, sigurno ćeš uspeti. Nadam se da će i Ana uspeti i Kristof isto. Treba mi čokolada. Prvo ću polomiti na komadiće, staviti u činiju i istopiti. O da, čokolada je tako ukusna. O, sad ću nasmejati Kristofa. Pogledaj kakvu imam bradu. O, to je smešno. Hajde da ti pokažem šta želim da napravim. Imat ću čokoladnu tortu, a bit će nerealno ukusna. A sad mi treba Kit Kat. Pa da, uzela sam jedan da probam. Šta sad? Dakle, stavit ću Kit Kat oko torte. To je to. A sad mi trebaju Malteser s bombone. Hoću da stavim puno kuglica odozgo. O, divno. Lepa mašna i sve spremno. Sad ću vam pokazati kako se pravi ukusna torta. Iskoristit ću svoje čarobne sposobnosti za dekoraciju torte. Prvo moram napraviti voćni led. Napravit ću ga od fante. Samo je treba zalediti. Odlično. A sada mogu uz pomoć svojeg supermoći napraviti čekić. Evo ga. A sad ću razbiti ovaj voćni led. Eto ti. Tako je. Odlično. Napravila sam čarobni dvorac od leda. Stavit ću ga na vrh svoje torte. A sad ću uzeti malo plavog kiselog praha. I izgledat će kao sneg na moje torti. Eto, ja sam završila. Wow, Elzana, vaše torte su fenomenalne, a ja uopšte ne znam šta da radim. O, tačno. Napravit ću tortu sa medom, ali ga moram nabaviti. O, evo moje košnice. Izvinite, moji mali prijatelji, ali jako mi je potreban med. Hvala, neću ostati dužan. Devojke, gledajte. Šta? Ispod stola nema ničega? Čudno. Sad ću vam pokazati kako ću napraviti veoma ukusnu medenu tortu. Pogledajte kako mi odlično ide. Ove pčele su došle po svoj med. Hej, pčele, prestanite da plašite moje drugarice. Wow, slušaju te? Marš odavde. Wow, baš ti hvala, Kristof. Ti si nas spasio. Ma dajte. Sad ću ukrasiti tortu malim slatkim pčelicama. Potpuno su jestive i izgledaju cool. To je to. Prijetno, Emma. Wow, ova torta svetli. Sad ću je probati. O ne, jezik mi se zalepio. Elza, nemoj više praviti ledene torte. Oho, a tu su pčele? Pa to nisu prave pčele. Sad ću ih probati. Baš su ukusne. A kakva je ova torta? Wow, ona također ima crno-žutu traku kao pčele. Kristof, ovo je ukusno. A sada želim da probam ovu tortu. Obožavam Kit Kat i Maltesers. O, da, to je predivno. Ana, svaka čast. Njam, njam. Ne mogu da se zaustavim. Ti si najbolja. To, ali ja sam se trudila. O, kako hladno. Ups, izvinjavam se. Dakle, junaci imaju odgovoran zadatak da nahrane bebu. Šta hoće da jede? Beba želi pomfrit. Ništa teško. Sad ću spremiti. Da, znam recept. Čini mi se da treba sipati ulje. Sipat ću što više, bit će ukusnije. Tako će se sve sigurno dobro ispržiti. Sipat ću cijelo pakovanje. Unuko, šta to radiš? Jao, sad će izgoreti. Treba brzo ugasiti vatru. Jao, u receptima sa YouTube-a to nije bilo. Mogla si da spališ celu kuhinju. Bolje uči od bake. Sad će baka pokazati kako treba. Treba uzeti sasvim malo ulja, smanjiti vatru i staviti krompirići. Eto, može se staviti na tanjir. Uf, baš je lepo ispalo.
To je sve za moju nuku. Još samo da dodam kečap. Pomfrit i kečap su savršena kombinacija. Jo, koliko kalorija ima u ovom jelu. Sad ću ja pokazati kako treba. Sklanjam višak ulja. A sad ću motati krompir u slaninu. Ovako. Gore sipam kap džema od brusnice bez glutena. I za ukras ide rozmarin. Kulinarsko remek delo je spremno. A ja sam smislila nešto bolje. Marshmallow od banane baš liči na krompir. A ako još dodam sirup od jagoda, izgledat će kao pomfrit sa kečapom. Moja sestra baš voli slatko. Sigurno će biti oduševljena. Konačno je sve spremno. Bebe se već načekala. Bakino jelo je prvo privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Bebi se dopalo. Pitam se da li će se joj svidjeti jelo za gurmane. Kuvar je uzeo neobičan recept. Ali nažalost nije se dopao bebi. I ostao je poklon od sestre. Liči na krompir sa kečapom, ali to je... Da, to je marshmallow sa sosom od jagoda. Preostalo je zabrati pobednika. Bakino jelo. Da, svaka mi čast. Jo, moje leđa. Bako, vreme da se budiš. Malena je već smislila šta hoće da jede. Nema problema. Bako, budi se. Treba da napravimo palačinke. Ja umem da ih pravim. Baka i kuvar su tako brzo zamesile testo da niko čak nije ni primetio. Izgleda ukusno, ali ja mogu da napravim još bolje. Evo šta ja imam. Dodat ću testo i jastivu boju. Palačinke će ispasti raznobojne. Oho, Andy je rešio da iznenadi devojčicu nečim neobičnim. Pogledajte šta je spremio. Odozgo ću dodati marshmallow i sve ću ukrasiti šarenim konfetama. Tako si smotan, Andy. I da znaš, palačinke je najbolje jesti sa javorovim sirupom i komadićem maslaca. To je lak, ali najbolji recept. Palačinci sa javorovim sirupom, sa time više nikog nećete iznenaditi. Gledajte kako treba. Prvo ću spremiti poširano jaje. Treba da provri voda u šerpi i da razbijem jaje pravo u vodu. A dok se jaje sprema, ja ću uzeti pače kobasice i listove zelenila. I sve to ću lepo staviti između palačinjaka. Poširano jaje spremno. Njega ću staviti odozgo. Došlo je vreme da devojčica oceni trud junaka izazova. Čiji palačinci će je obradovati najviše? Andyjevi palačinke su se joj baš svidjeli. A sad će probati palačinke od bake. Nisu loši. Palačinke od kuvara izgledaju veoma neobično, ali sirovo žumance izgleda mrsko. Pobedu u ovoj rundi dobija Andy sa svojim šarenim palačinkama. Da, pobedio sam. Stani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek delo. Premazat ću sve korafilom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od skitosa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. O, nije loše. A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. Jer znam da ih mala obožava. Tako je.
Ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone. Baš su lepe. Bako, svaka ti čast. A evo mog remek dela. Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila led dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć brenera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobeda nije bitna, draga. Wow! A prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepa. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow! Ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila je? Baka! Čestitam! To, baka je najbolja. Bako, pogledaj tamo. Šta? Pogledaj tamo. Što se tako dereš? Dakle, spremite za mene bombonu sa ukusom kole. To je lako. Nije problem. Šta je to? A vidi, bako, potrebna je Coca-Cola, mislim flaša kole. Čarobni nestanak kole. Čak i bez ruku mogu. A vidi šta radi. Ups. Ne. Izvinite. Kola je kriva za sve. Još jednom izvinite. Ok, vraćam se kuvanju. Trebaju mi bombone. Sipam puno bombona u flašu. A sad ću dodati tajni sastojak. Puno šećernog sirupa. Malo sam prosula, ali tako i treba. Sve ide po planu. Dakle, ostalo još malo. Gotovo, završila sam. Ema, tegla se mogla razbiti. Ko to kaže? Od mene sve spremno. Ostalo je zatvoriti i promučkati. Shake, shake, shake. Završila sam. Hej. Ovo nisam planirala. Pusti me, flaša. Juj. Ema, je li sve u redu? Da, sve je super. Stavit ću to u led da bi se steglo. Šta? Ok, i ja ću napraviti bombonu, ali po bakinom receptu. O, ideja. Stavit ću med u frižider da bi se zaledio. To će i biti bombona. Bako, gdje ćeš? Ups, zaboravila sam. Hajde, kuvaj ti. U redu, gledajte kako se to radi. Mala je tražila bombonu sa ukusom kole, znači treba što više kole. A sad mi trebaju žele bombone. Sipat ću ih u vrelu kolu. I dodat ću malo šljokica za našu princezu. A sad ću promešati ovu zlatnu tečnost. To se treba raditi veoma pažljivo. Treba mi svaka kap. To je to. Završila sam. Wow! Hej, to nije wow. Gledajte sad. Bako, pridržite vilicu. Sad će vam otpasti. Wow, kakva je to magija? Je li to dim? Moja bombona je potpuno smrznuta i spremna. Joj, setila sam se.
Sad ću i ja doneti bombonu. I moje bombona je spremna, samo što je jako hladna. I ja sam završila, pogledajte. Prijatno dušo. Wow, je li to sve za mene? O, medo, probat ću ga. Kako se rasteže? Baš ukusno. A šta je sljedeće? O, zlatna kola. Također ukusno. A sada ti. O, unutra su bombone. Probat ću. O, da. To je ludo ukusno. Pobeđuje sestrina bombona. Juhu, pobedila sam. Dakle, pažnja. Želim da mi spremite sladoled, jel može? A važi? Nema problema, smislit ću nešto. Naravno. I ja već počinjem. Prvo ću uzeti lubenicu. Treba odseći gornji deo. Odlično. A zatim staviti unutra blender i sve promešati. O da, tako je. Napravila sam koktel od lubenice. Posle ću dodati malo limunovog soka. Ajoj, moji oči! Ne vidim ništa! U pomoć! Nema veze. Za takav slučaj imam zavoj. Odlično. Kuvati mogu i sa jednim okom. Tako da se čuvajte, šefe. Ajoj, dobro, neću da se svađam. Dakle, dodat ću još malo šećera, a zatim promešati sve kašikom. Ostalo je to sve zaladiti. Uradit ću to uz pomoć spreja za hlađenje. Svaka mi čast. Vreme je da dodam moje omiljene žele medvediće. Obožavam ih. Prelepo. Ali ne treba mi medvediće. Treba mi istopljeni žele. Nekoliko sekundi i sve će biti gotovo. O da, svaka mi čast. Sad ću sipati žele na papir. A zatim ga moram oblikovati. Tako je. Završila sam. Ovo je tanjir za moj sladoled. Unuče, pogledaj šta radi. O, bako, uplašila si me. Izgledaš kao gusar. Dakle, i meni došla dobra ideja. Gdje je moj žele oko? Odgrišću mali komadić. I zalepiti ga ovdje. O, baš ti hvala, Mike. Volite baka? A ja sam skoro završila. Sad ću specijalnom kašikom za sladoled staviti zaleđeni koktel na tanjir od želeja. Posljednji dodir. Bravo, zlato. Da. Ovo je remek delo, svaka mi čast. O, lepo. Jao, bako. Uplašili ste me. Dakle, a šta ću ja? O, znam. Da vidimo šta imam u svom rancu. Fuj, smrdljiva čarapa, ne treba mi. Da, to mi treba. Uzet ću čips i Skittles bombone. A prvo mi treba bombone. Obožavam ih. Sad ću ih rasporediti po bojama. Eto. Baš brzo sam uradio to. Zatim ću svaku boju samljeti u blenderu. Da, odlično. Zatim ću sipati sve u činije, tako je. Zatim ću uzeti najlepši sladoled na svetu, Baskin Robbins, i dodat ću ga u svaku činiju. Posle treba sve promešati, eto. I posljednji dodir, čips. Tačnije, teglica od čipsa. U nju ću sipati sve svoje sladolede, tako je. I obavezno treba ubaciti štapić za sladoled, da bi bilo lakše jesti. Eto, ja sam završio. Bako, probudi se. Pogledaj šta sam napravio. Za malo nisam sve prespavala. O, jogurt, to mi treba. Sipat ću ga u blender. Odlično. Obavezno treba dodati šećer. Eto. Zatim zelenilo. Da, ono je mnogo zdravo. Ostalo je sve uključiti i sad čekati. O, kakva lepa zelena boja.
a moj koktel miriše na zdravlje, ekstra. Sipat ću sve u kalup i obavezno ubaciti štapiće. Eto, ostalo je samo sve zaladiti. O, a šta da smislim sa jagodama? O, znam. Bye bye. Pustite baku. Moram da nađem još jedan važan sastojak. Jao, pa kad će taj autobus doći? Jao, trebala sam da pozovem taksi. Dakle, skoro sam stigla. O, ko je to? Hej, skloni se odavde. Ne plašim se te. Tako je. Nikad se ne svađajte sa bakom. Konačno, našla sam ono što sam htjela. To je med. Mogu se vratiti nazad. Ćao svima, baka je stigla. Donela sam med. Med je mnogo zdrav. Dodat ću ga u čašu kod jagoda i promešati sve. A moj sladoled se već zaladio, a mogu ga izvaditi. Eto, umočit ću sladoledu napravljenu glazuru i to je to. Moj jelo je spremno, svaka mi čast. Mala, probaj. Konačno, obožavam sladoled. Kako zanimljivo. Šta je to, zlato? Fuj, uopšte nije ukusno. Neću da jedem to. Ovo jelo ću rado probati. Boja odgovara mojoj haljini. I ukus je super. Bako, svaka čast. Šta je ovo? Neka čudna teglica? Nisam to naručila. Shvatila sam. Unutra je sladoled. Super. Liči na dugu. Wow. I ukus je ekstra. A Mike je opet pobedio. Pokazat ću ja vama ko je ovdje pravi šef. Bravo. Želim bobicu. Ne diraj. Niti isto. Odlučila sam da želim vafle. Biće urađeno, gospođice. Okej, pokušat ću. Vafle, to sigurno znam. Stanite, ja sam prva. Napravit ću najbolje vafle za svoju nuku. Brašno, mlijeko, šećer, maslac i mešamo to sve. Jeste vidjeli kako mogu? Bako, to je prošli vek. Sad se sve može uraditi uz pomoć tehnike. Šta? Ja ću brže. Hajde, bako, hajde. Navijem za tebe. Baš ste smešni. Okej, ubrzat ću se. Ali, kako to? Mogu ja brže. Hajde, bako. Baka se slomila. Jel sve u redu? Jeste. Moje testo već spremno. Obične vafle? Ne, to nije za mene. Boje su najbolji prijatelji svakog kuvara. Uz njihovu pomoć napravit ću najlepše vafle. Vafle boje duge. Zapamtite to. Pa dajte, učinit ću sve bolje i lakše. Što bih čitala recepte kad postoje gotove suve mešavine u koje samo treba dodati mlijeko i promešati. Ostaje samo da se spremi. Ostalo je malo sačekati i gotovo. Savršeno. Probat ću malo da bih bila sigurna da je to ukusno. Da, fantastično. Ema, zapravo spremamo za malu Margot. I moja vafla je spremna. Vaš je lepa. Sad treba staviti sve vafle na tanjir i dodati borovnicu. Dugo je nisam jela. Bako, je li to jedeš borovnicu do teta? Ne, sve ide u moj jelo. Šta je ovo? Javorov sirup. I njega ću dodati. Sve najslađe za moju nuku. I posljednji dodir je mirisna nana iz moje bašte. Kakav je to zvuk? Kako ukusno, ne mogu da stanem. Jao, ne brinite, još mi je ostalo testo. Evo, gledajte. Što? Nema više? Što da radim?
A ja sam ti rekla. U redu, sad ću smisliti nešto. Da vidimo šta je u mom rancu. Bundeva? Ne. Popit? Mislila sam da sam ga izgubila. Hagi Vagi. Kako je zabavan. Ali ni to, ni to. Našla sam. Ovo odgovara. Sad ću skuvati rezance. Šta si izmislila? Čekaj. Eto, sve spremno. To nije ništa gore od testa za vafle. Čak je malo ostalo za mene. Pa, valjda je sve spremno. Stavljam na tanjir. Odlično. Joj, kako smiješno. Joj, vi ste amateri. Moje vafla je već spremna. Ostaje da dodam završne detalje majstora. Dodat ću još i male slatke oblake. Tako je. I malo ovdje. Sad sipam šarene konfete. To je to. Ja sam najbolja. Završili smo. Prijetno. Odlično. Jako sam gladna. Prvo ovo. Baš ukusno. Želim još. A šta je ovdje? Moja omiljena borovnica. Probat ću. Jo, to je ludo ukusno. Borovnice i vafle su najbolja kombinacija. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Okej, sad ću probati. Uj, odvratno. Dakle, bakine vafle su najbolje. Je li neko sumnjao? Najbolja sam. Pa, da li ste spremni za prvi zadatak? Prvo želim sendvič. Spremite mi sendvič da bih bila potpuno oduševljena. To nije teško. Ja ću biti najbolja. Zašto se svađate? Bolje smišljajte recept. Ja ću napraviti za Margot najslađi sendvič u njenom životu. Stavit ću u njega nutelu i puno marshmallova. Ali to nije sve. Ne smijem zaboraviti na čokoladu i naravno čokoladan sirup. On nikad nije suvišan. Gore ću sipati pucketave bombone i to je to. Pogledajte kakva lepota. A Mija, zar se može jesti toliko slatkog? Ja ću napraviti za svoju unuku veoma hranljivi sendvič. U njemu će obavezno biti šunka i sir. A da bi bio još ukusnije, ispržit ću ga u tiganju. Jao, ja bih ga rado pojela. Da, vi nemate pojma kako se prave sendviči. Ideja sa prženjem je dobra, samo što pržiti treba samo lepinja, a ne ceo sendvič. Zatim na hleb treba staviti što više povrća. A dalje ide tajni sastojak. Puževi. Odvratno. To niko neće jesti. Nemate vi pojma, bako. To je prava delikatesa. Puževe treba malo ispržiti i staviti na hleb. Dalje ide rendani plavi sir. Inače, to je jedan od najskupljih sirova na svijetu. Zašto onda tako skup sir smrdi? To je nemoguće. Nije mi dobro. Bako, ne padaj, sve je u redu. Nikad još nisam vidio takvu reakciju na ovaj sir. To je smiješno. Pa, i moj sendvič je spreman. Kakav miris. Bako, ustajte. Vreme je da Margot proba naša jela. Pitam se šta je unutra tog sendviča? Fuj, da li su to puževi? I smrdljivi sir? Ne podnosim to sve. Ovaj sendvič mi se sviđa mnogo više. Jao, baš je ukusan. Ostaje da probam jelo trećeg kandidata. I ovaj sendvič mi se mnogo sviđa. Izabrat ću pobednika uz pomoć brojalice. Eci, peci, pec. Bako, čestitam, pobedila si. Jeste čuli? Rekla sam vam.